Nenade, ja bih, pošto ste pominjali pritiske i vakum, samo da razjasniš jednu stvar. Kako postoji vakum u dodiru sa atmosferom, kada pritisak ne može da se održi ni u jednom prostoru koji nije ograničen, da kažem, fizičkom barijerom, fizičkom preprekom? Kako vakum, recimo, svemira ne usisa vazduh atmosfere? Kako se vazduh zapravo ne rasprši samo od sebe u svemir? Čime se, u stvari, može i tako da se pita, graniči vakum i atmosfera? Jer pritisak se meri samo u zatvorenim sistemima. Naravno. Evo ovako, ono što ljudi obično pri tom pitanju zamišljaju, da nešto mora da zadrži taj vazduh na zemlji. Vazduh zadržava gravitaciona sila. Ali, vakum nije apsolutni vakum. I čak u tragovima raznih astronomskih observacija Jasno. planeta može se vidi trag malo, znači delimično svaka planeta gubi atmosferu i dobija. Jedan od izvora velike količine, da tako kažem, gasova na ovoj zemlji može da bude i solarni vetar. Znači mi dobijamo ogroman tok čestica sa sunca, a s druge strane jedan deo zemljine atmosfere otparava. Ali nemaju svi atomi dovoljno energiju da napuste zemlju. To je vrlo, vrlo mali, izuzetno mala količina svih atoma, molekula atmosfere u stvari koji može da pređe ovu barijeru. Ajde da kažem uslovno govoreći da se ponaša kao da je postigao drugu kosmičku brzinu. Znači većinom se vraća nazad na zemlju. I još luđe od svega, tamo gde postoji slojevi između gušćih i ređih ovih slojeva atmosfere, su izmereni i talasi. Postoje talasi kao na moru. Ima njihova frekvencija, znači zaista vrlo ozbiljna su istraživanja rađena, ali jednostavno ono što drži atmosferu u našoj zemlji, oko nas, je gravitacija. Da je zemlja mala planeta, ostali bi bez vazduha. Nenade, još jedno pitanje. Ako postoji gravitacija, kako objasniti da zemlja, odnosno zemljina gravitacija, privlači mesec, privlači recimo svemirsku stanicu koja se nalazi izvan atmosferskog omotača, znači privlači svemirsku stanicu sa ljudskom posadom, a same astronaute ne može da privuče na pod stanice koji je okrenut ka zemlji i da ih zalepi, da tako kažem, na pod. Izuzetno prosto. Ono što se zove prva kosmička brzina je ona brzina kojom rotiramo oko Zemlje, da se kompenzuje gravitaciona sila koja deluje na datoj visini centrifugalnom silom. Pošto znamo iz osnovnog ponašanja sila da je vektorski zbir sila, ako je nula, telo će se ponašati kao da na njega ne deluje sila. Znači, u istom trenutku na kosmonauta u kosmičkoj stanici i na samu kosmičku stanicu deluje i gravitaciona sila Zemlje, ali deluje i centrifugalna sila usled rotacije oko Zemlje. I one su takve da kompenzuju jedno drugo. Ako je jedna od te dve jača, krenuće u vrlo ekscentrično, eliptično putanju, pa će ili odmah da padne na Zemlju ili će da napravi veliki krug i padne na Zemlju opet. Pričali smo o tome, Nenade ti ja. Zašto nos aviona ne reterira ka dole zbog zakrivljenosti zemlje? Objašnjenje i tvoje i nauke je zbog atmosfere, jer se i atmosfera kreće zajedno sa zemljom, samim tim pošto je avion unutar te atmosfere, ne može da promaši pistu na koju sleće, nego zapravo on uvek ima osjećaj kao da leti nad ravnom zemljom. Ukoliko uzmemo da je taj argument pa donekle prihvatljiv. Kako onda po tom istom principu možemo da objasnimo recimo svemirsku stanicu? Recimo izađe astronaut i lebdi oko svemirske stanice. Kako on ne odleti, jer imajući u vidu da zemlja leti 1600 km samo oko ose, pa onda zajedno, rekli smo sve one cifre da ne ponavljamo, oko sunca, pa onda 1.000.000 km na sat sve zajedno. Kako je moguće da astronaut može mirno da leti, a on nije unutar atmosfere koja se kreće sa zemljom? Da bismo rekli kao u slučaju aviona, zato što se kreće sa zemljom, ne osjeća se ta brzina okretanja zemlje i putovanja. Ne znam da li sam bio jasan, da li si me razumeo šta sam hteo da pitam. Naravno. E, izvoli ti, a onda Mabus nek se pripremi.
Hvala. Ovako, ono što... Da, da, čujemo te, izvoli. Nenade. Ono što treba da shvatimo da Zemlja nije kliker. Znači, kogod je letao avionom, primetit će da je nos aviona čak usmeren na gore. Kretanje aviona je u osnovi kombinacija raznih sila. S jedne strane gravitacija privlači. S druge strane imamo uzgon aktivnih površina, kod nekih aviona je čak i telo aviona, kod putničkih aviona su samo krila. S treće strane imamo pogonsku silu motora. S četvrte strane imamo ono što se zove sila otpora ili drag. Te tri sile se kompenzuju i međusobno uigravaju tako što se podesi snaga motora, ugao aviona, napadne ugao na kojim se ovaj leti i to. Nikad nećete videti da nos aviona prati horizont. Zbog upravljivosti aviona se krila postavljaju u odgovarajuću poziciju, onaj napadna ivica krila se obično stavlja tamo gde je težišni centar aviona, znači čak malo ispred da bi se dobila stabilnost, što je bliže težištu to je nestabilniji, znači to je, kao mali sam bio avioamater, pravio sam avione i rakete, više sam bio raketaš. Prosto rečeno, ne možemo da posmatramo dinamiku leta jednog vrlo komplikovanog objekta kao što je avion i da očekujemo da možemo da osetimo da njegov nos negde se naginje. Ok, ali kako ta brzina kretanja cele planete ne utiče na astronauta koji je izvan atmosfere? U zoni u kojoj je atmosfera veoma razređena. Šta znači veoma razređena? Znači da zbog postojanja nekih tragova atmosfere svemirska stanica mora da koriguje svoju putanju s vremena na vreme. Ali je dovoljno razređena da to ne možemo da nazovemo atmosferom, nego prosto nizom molekula koji eto, na kojem natrčavamo ovako. Ne, pa to ne može biti odgovor, jer gravitacioni gradijent na tom stepenu nema dovoljnu silu da kompenzuje, to jest da izjednači sile kretanja Zemlje i ISS-a. Uostalom, ne bi mogla da se održe planete male mase na orbitama blizu Sunca, da je gravitacija, da kažem, privlačna sila koja deluje iz centra mase Sunca. Nije ista priča. Na orbitalnoj stanici je u potpunosti kompenzovana gravitaciona sila centrifugalnom silom. Zbir obe sile je blizak nuli ako je nestabilna orbita, kad treba korekcija, ili jednak nuli u zoni u kojoj se ne traži korekcija. Realno gledano, pravi fizički sistem je da nikad nije jednak nuli, ali ona razlika je toliko mala da samo po nekim u nekom periodu mi tražimo korekciju putanja. Međutim, zbir obe sile je nula. Znači, ono što astronaut osjeća u tom trenutku je apsolutno nikakva sila, zato što jedna sila poništava drugu. A ono što osjećamo u avionu, znači mi osjećamo dinamiku leta, osjećamo vibracije, osjećamo sve, znači avion je mnogo kompleksniji sistem za opis nego što je orbitalna stanica. Bilo je pitanje nekoga zašto ima snimaka Zemlje te ovako, te onako. Orbitalna stanica ne leti po ekvatoru. Ona ima na svoju putanju koja ide kao jedna vrsta sinusoide. I ona hvata veliki deo ovaj snimka Zemlje. Uopšte nije... zašto ovaj... Ne znam da li je neko pitao zašto ide od zapada ka istoku. Zato što onda jedan deo rotacije Zemlje se dobija na rotaciji stanice i ne mora da se kompenzuje. Kad bi lansirali u suprotnom smeru, morali bi da na neki način poništimo rotaciju Zemlje, dodamo još energije da bi se ona rotirala dovoljno. Znači, energetski je mnogo zahtevnije. Trebala bi mnogo veća raketa ako bi bilo moguće da se lansira. Ja bih htio isto da postavim jedno pitanje, nadam se da će on imati, ima on odgovor na sva pitanja, ali ovo je jedna veoma interesantna konstatacija. Znači, što se tiče gravitacije, prema definiciji, ona zavisi od mase, to jest težine dva tijela koja se međusobno privlače, to jest od njihove interakcije. Međutim, Zemlja se kreće u elipsastoj putanji oko Sunca, što znači da je Zemlja u određenom ljetnjem periodu 4 miliona kilometara udaljenija. To bi značilo da bi Sunce moralo povećavati svoju masu kako bi zadržalo Zemlju da ne ispadne iz svoje orbite.
Samo ja da se ubacim na kratko. Izvoli, Sandro. Povodom Nenadove izjave da gravitacija je uzrok zašto naša atmo, po znacima navoda, sfera ne zauzme kompletnu dostupnu zapreminu, po znacima navoda, vakuma svemira, da slobodno može da napravi jedan ogled. Znači, uzmemo jedan rezervoar koji je pregrađen na pola. U donjoj komori rezervoara možemo staviti neki gas pod pritiskom. U gornjoj komori rezervoara ne moramo čak praviti ni vakum. Možemo napraviti pritisak koji je manji od pritiska u donjoj komori. Znači, može vakum, a i ne mora vakum. Uklonite prepreku ili otvorite ventil koji se nalazi između ove dve komore. Šta će se desiti? Da li će gravitacija zemlje zadržati ovaj gas koji je pod većim pritiskom u donjoj komori ili će se pritisak izjednačiti u kompletnoj dostupnoj zapremini rezervoara? Izvolite. A koliko vam je visoka ta komora? Nije bitno koliko je visoka. Bitno je da li će gravitacija zadržati gas. Otvorite na internetu barometarsku jednačinu i pogledajte šta znači pad pritiska sa visinom. I tekako je bitna visina posude. Efekat koji vidim na 30 km, 20 km i koji mogu da osetim i svojim plućima, koji vidim na 2 km, 3 km, ja ga možda neću vidjeti na pola metra. Zašto? Efekat postoji, ali je njegov intenzitet toliko mali da razlučivanje moje opreme ne može to da pokaže. Ali ako posmatram razliku pritisaka na kilometar, na dva, na pet, ja ću je vidjeti. Ali neću je vidjeti na visini stola. Znači, itekako je bitna dimenzija posude. Da ne mešamo lončiće. Okay. A barometarska razlika pritiska se između ostalo koristi kod leta avionom. Kako određujete visinu? Postoje tri načina. Barometarski, koji je prvi bio, gde se uvek kompenzuje barometar tako da se podesi na atmosfersku visinu aerodroma na koji se ide. Onda postoje ono priručno, da tako kažem, sredstvo koje se zove visinomerski radar, koji radi na manjim visinama i koristi se u prilazu aerodromu. I postoji treće sredstvo koje je sada dostupno, to je globalni sistem navigacije. Ali barometri, itekako dobro znamo kako funkcioniše barometar i barometarska jednačina, itekako ima veze dimenzije posude. Ok, ovako, definicija pritiska. Definicija pritiska, to je količnik sile koja deluje normalno na površinu i površine na koju sila deluje normalno, što se predstavlja formulom P jednako F kroz S. Da. U međunarodnom sistemu mernih jedinica pritisak se meri paskalom, koji je definisan kao sila od jednog njutna po metru kvadratnom. Budući da za pripadnike heliocentrične teorije mi imamo gas pod pritiskom oko zemlje sfere, koji nije pregrađen ničim sa svemirom koji je opet vakum, ja vas molim da mi kažete gde je kvadratni metar vakuma, to jest svemira, u šta pritiska naša atmosfera. Našta pritiska, da bi postojao pritisak, moramo da imamo jedinicu površine. Gde je jedinica površine u svemiru? Gde je kvadratni metar svemira? Ajde vas pitam ovako. Kad se poigrate malo fizičkim jednačinama, ja pritisak doživljam malo drugačije. Znači, on se manifestuje kao pritisak koji se javlja na površini. Ali pritisak je još jedna od stvari koje su u stvari zapreminska energija materije, kao i temperatura, koja je manifestacija energije kretanja čestica. Znači, to što je definisan kao jednačinu tako i što se meri kao sila na razlici pritiska na pregradi, to ne znači da mora da bude ograđen. Čestice koje imaju svoju energiju, uključujući energiju koja je došla usled pritiska, su vezane u okolini Zemlje samom jačinom gravitacionog polja Zemlje. Zbog čega je Mars lakše izgubio atmosferu? Zašto je na Marsu mnogo slabija atmosfera? Zbog čega Mesec nema atmosferu? Sve zavisi od jačine gravitacionog polja i koliko tih čestica uspe da pobegne od toga. Znači, postoji bežanje i hvatanje čestica u gravitacionu potencijalnu jamu, da tako kažem, gravitaciji Zemlje.
Hej, po meni, ne po meni, nego po definiciji jednostavno pritiska. Pritisak ne može da postoji bez fizičke barijere, to jest bez posude u koju pritiska. Ne, ne, apsolutno nije tačno. Metar kvadratni, opet me prekidate, Nenade, metar kvadratni u jedinici pritiska podrazumeva da postoji rezervoar, kontejner, površina u koju nešto pritiska da bi pritisak uopšte postojao. Pritisak bez površine u koju pritiska ne postoji. To je toliko, izvolite, neko drugi. Da li postoji pritisak vodenog stuba, jeste ronili nekad? Naravno da postoji, što ne bi postojao? A gde je posuda koja vas pritiska? Znate šta, mi sada pričamo o gasu. Znači, ista voda je, stvar. Ne, nije ista stvar, sad ćemo reći zašto nije ista stvar. Zato što gas se sastoji od molekula koji nisu čvrsto vezani. Gas se širi u svim pravcima i zauzima kompletnu dostupnu zapreminu suda u kome se nalazi. To je fizička pojava, to je fizički zakon, to je prirodni zakon. Znači, prirodni zakon gasa je da zauzme kompletnu zapreminu koja mu je dostupna. To je suprotno od vode i ostalih fluida. Rekli ste da je voda čvrsto vezana, je li tako? Molekuli vode nisu isto što molekuli gasa. Znači, ako a šta ima vodu... u gasu između ostalog ima i vode? Jel pričamo svakodnevno o zasićenosti vode u gasu? To nema veze sa temom. Ja vam pričam o gasu, a ne o vodi. Znate u čemu je razlika između vode i gasa? U čemu? U jačini energije kojih vezuje, u vodi je to vodonična veza dominantna da je drži u tečnom stanju, u odnosu na slobodni pređeni put. Dobro, šta s tim? To je cijela jedna oblast koja se zove statistička fizika, oko koje bi mogli da održimo, pa ja mislim, jedno pola godine predavanje, da uđemo malo u detalje. Znači, ono što čitate da je Pascal, Newton po metru kvadratnom, to je definicija fizičke jedinice. Ako biste malo zagrebali i videli metode kojima se meri taj Pascal, šta je i koliko je, možda bi videli da zaista Pascal ima neko dublje značenje, znači sam pritisak ima malo dublje značenje od obične proste definicije fizičke jedinice. Nemojmo da mešamo babe i žabe. Ne mora da bude samo Pascal, imate i pounds per square inch, znači funta po kvadratnom inču. Ja vas pitam, gde je kvadratni inč u vakumu svemira? U šta pritiska naša atmosfera koja je gas pod pritiskom? U šta pritiska? Ne može da pritiska u vakum, a gravitacija ne može da zadrži gas na zemlji, što možete proveriti u ogledu koji sam malo pre natrtao. Znači, samo da završim, Nena, da opet mi upadate u reč. Znači, konstantno mi upadate u reč i samim tim pokazujete da niste jednostavno, ne znam čime, šta želite da postignete time što upadate sagovorniku u reč. Dobro, ja sam toliko imao, vidim da se drugi ljudi javljaju za reč, predajem reč Goranu, pa izvolite. Apliciram Aleksandru trenutak. Aleksandra, je li vi sad trenutno lebdite ili padate? Ja niti lebdim, niti padam, sedim na stolici. Upravo. A šta vas udržava da ne propadnete? Stolica, što? U redu. Znači, vi na tu stolicu vršite pritisak? Da. Pa gde je tu kvadratni? Šta gde je kvadratni? Kvadratni metar, kvadratni inč. Kvadratni metar, kvadratni metar. Da imam, recimo, da ne bude mnogo prost, da imam guzicu koja je površine kvadratni metar, to bi bio taj kvadratni metar, ali moja je mnogo manja od kvadratnog metra, tako da može da se proračuna. Ako vas interesuje, mogu da vam napravim jednačinu, nije problem. A da li vas od ozgo nešto pritiska? Ne osjećam ništa da ne pritiska. Vi ne osjećate, ali da li vas pritiska? Ko je poenta ovoga? Poenta je da kod vrlo preciznog merenja mase mora da se uračuna, recimo, i koliko je atmosfere istisnuto, mora da se radi korekcija na zapreminu atmosfere. Znači, ta atmosfera o kojoj pričamo ima neku svoju materijalnost. Usled sudara, gornji slojevi pritiskaju donje slojeve. I kvadrat je u slojevima, znači, koji jedan drugog pritiska, ako tražite kvadrat. Gas se širi u svim
u svim pravcima. Ne može da se gas pritiska samo na jednu, samo na zemlju, a da ne pritiska, opet me prekidate, Nenade. Znači, ne može gas da pritiska samo na jednu stranu. Gas se širi u svim dostupnim pravcima i ispunjava kompletnu dostupnu zapreminu. Imate predavanje profesora sa MIT-a. Kada upucaš samo na YouTube predavanje MIT, profesor priča o entropiji. Ima dve posude. Odvrne, u jednoj je gas pod pritiskom, u drugoj posudi je vakum, posude su spojene, samo jedan ventil između njih. Kad pusti ventil, kompletna zapremina gasa pod pritiskom, znači kompletan gas pod pritiskom ispunjava obe komore, znači gas se širi u svim mogućim pravcima, zauzima kompletnu... Toliko sam imao ovoj temi, da ne dužimo, druge se javljaju za reč, izvolite. Hoću da repliciram zato što je ova tema zaista neshvaćena. Ako je ovo površina o kojoj pričamo, gas pritiska ovako, znači udarima molekula o površinu, a udarima molekula o molekul postižemo isti efekat. To o čemu možemo da pričamo, da ne vidimo površinu očima, ta površina postoji u svakom sloju vazduha. A gde je ta površina u svemiru? Pritisak je sila koja nastaje, pritisak gasa, usled promene momenta količine kretanja čestica, usled odbijanja čestica. One mogu da se odbiju od fizički površinu ili mogu da se odbiju međusobnim sudarima. Ali ako lepo uzmete i pogledate barometarsku jednačinu i vidite o kojim razlikama pričamo, vaš eksperiment koji možete da stavite na sto sigurno ne može da bude osetljiv na barometarsku promenu pritiska. Ali ako letite avionom, osetit ćete kako vam barometarska promena pritiska izaziva probleme u ušima. Daj, nemojmo da pričamo ludosti. Znači, nemojmo da mešamo babe i žabe. Eksperiment na stolu, sadašnja tehnologija ne raspolaže toliko preciznim merenjem pritiska da može na eksperimentu na stolu da se vidi barometarska razlika pritiska između nečega što je do reda 2, 3, 5 metara visine. Ne možete visinu zgrade da izmerite barometrom, izuzev ako uzmete barometar i bacite ga sa zgrade pa merite vreme pada. Ili uzmete barometar i prenosite koliko je visina barometara visoka zgrada. Daj da ne mešamo stvari, zato sam vas pitao o dimenzijama posude. Znači, efekat koji se vidi na kilometar, ja ne mogu da vidim na pola metra. Ne mešajmo te dve stvari, molim vas. Ali postoji, vidi se. Bilo koji let avionom i vidjet ćete, zato što je brza promjena visine, vidjet ćete pritisak u ušima, osjetit ćete. Postoji. Ali nije merljiv na stolu. Dobro. Prvo, neka se uključi gospodin Jovan i Aleksandar Despotović iza njega. Izvolite. Pozdrav svima. Nenade, pozdrav vama, hrabro se držite. Slažem se sa vama što se tiče pritiska u posudi. U posudi od 2 km sigurno pritisak na dnu posude i pri vrhu posude ne može da bude isti. Znači, na visini od 2 km, od 5 km, iako je zatvorena posuda, moralo bi da bude različitog pritiska. A imam jedno pitanje. Da li može da se prenese moj ekran? U pitanju je rotacija, gravitacija i kako to deluje na građevinski visak koji bi nam bio potreban za pobadanje onih štapova iz onih prethodnih eksperimenata na početku emisije, zato što štapovi koji se pobadaju u zemlju treba da budu po 90 stepeni. U ovom delu ovde promatramo tačku rotacije ovog viska. Ja sad ne znam, meni ovde stoji na ekranu. Na ekvadoru, ako postavimo građevinski visak ili radioestezijski visak, na njega će delovati sila gravitacije prema centru zemlje i odgovarajuća centrifugalna sila prema svemiru. Te dve sile su na ekvadoru
paralelne, neka rezultujuća sila će se pojaviti na visku i on će stajati pod uglom od 90 stepeni naspram zemljine površine. Sad bismo se pomerili gore, negde na visini Finske ili Aljaske i istu situaciju promatrali ponovo. Ovo je osa rotacije globusa. U odnosu na nju po 90 stepeni deluje odgovarajuća centrifugalna sila, a sila gravitacije ponovo deluje ka centru Zemlje. Ali ovde je situacija drugačija. Ovde ove dve sile nisu paralelne. Šta se događa? Događa se da sila centrifuge izvlači ovaj visak iz ugla od 90 stepeni naspram površine Zemlje. Nenade, na koji način pobosti one štapove i kanape, što bi rekli, na Aljasci i u Finskoj pod 90 stepeni u odnosu na površinu Zemlje? Ovde mi znači sila centrifuge kvari mi silu prema centru gravitacije, prema Zemlji. Izvlači mi centrifuga, mi izvlači ovaj visak iz 90 stepeni. Mogu? Može. Ej, ovo je izuzetno lepo pitanje. Čak na nekom od takmičenja smo diskutovali sa mojim kolegama, pošto hvala Bogu i organizujem takmičenje za mlade fizičare kad mogu. To je ona osnovna definicija, da li pričamo o gravitacijalnoj sili ili o sili teže. Sila teže je kombinacija centrifugalne i gravitacijalne sile. E sad, ako se uzme i izračunaju se svi efekti, verujte me, u odnosu na ono što bi postigli kao tačnost postavljanja ovoga horizontale, da taj centrifugalni efekat je mali u odnosu na to. Može se vidi u varijacijama gravitacione konstante, znači ako se otvori mapa gravitacione konstante Zemlje, pošto se ona menja sa površinom, možda se vidi na osnovu toga da postoji ono trend razlike između zona u kojima je izmereno blizu polovima u odnosu na zonu sa ekvatorom. Poznat je efekat, ali na ovo što hoćemo da uradimo je mnogo manje greda nego li ono što bi mi postigli nekim ručnim podešavanjem. Ali izuzetno lepo, drago mi je da ste se ovoga setili. Pa hvala. Na 20 spratova visine bilo bi nemoguće zidanje zgrada. Znači 20 spratnica, jedna u Finskoj pri pokušaju da se zida, visak postavljen sa jedne strane zgrade i visak postavljen sa druge strane zgrade, dao bi različite rezultate i došlo bi do nemogućnosti zidanja zgrada. Ne, pogrešno ste to shvatili. Znači, u svakom trenutku na mene, u ovom trenutku, deluje gravitaciona sila Zemlje i deluje centrifugalna sila usled rotacije. Jedan krug Zemlje napravi za 24 sata, on u osnovi vrlo sporo rotira. Ali to ne znači da ćete videti tu razliku na rastojanju od desetina metara, 100 metara. Tu razliku ćete videti na različitim visinama, znači govorimo o stotinama i hiljadama kilometara. Ali zaista postoji, zaista je poznata i naravno efekat koji je znači fizički. Znači li to da centrifugalna sila maltene ne deluje nikako onda? Kako drži one satelite i kako drži sve ono čudo, ta centrifuga? Trenutak. Ona se ne menja brzo u odnosu na promenu mesta. Znači, ne možete govoriti o tome da će zgrada da padne. Zgradu uvek zidamo tamo gde pokazuje visak. A to što je jedan delić sile koja deluje na njega vezan za centrifugalnu silu, to mene lokalno ne interesuje. Ali me interesuje, recimo, kad pravim gravitacijonu mapu Zemlje. A da li znate koji je odnos centrifugalne sile u odnosu na Zemlju težu? Ne znam.
Ajte pogledat ću, sad ću vam reći. Da ja postavim ponovo jasno pitanje. Levi ćošak zgrade i desni ćošak zgrade neće pokazivati isto. Jednostavno, ako se bude zidalo po visku, sve zgrade u Finskoj naginjaće ka Ekvadoru. Dobro. Znači, neće naginjati ka Ekvadoru, nego od Ekvadora. Ka Ekvadoru. Ali, evo, pogledaj jasno. Znam, ali znate li kolika je to razlika? Vektor centrifuge vuče ovako, znači otklanja visak ka Ekvadoru, ovamo ga otklanja. Znači, da li sve, znate kolika je... Da, dobro, zgrada će biti nagnuta na drugu stranu, okej. Da, ali da li znate kolika je razlika na rastojanju od jednog metra? Neka bude, kolika je razlika na rastojanju od 10 centimetara, u praksi to nije tako. U praksi visak omogućava perfektno zidanje u Finskoj. Ajde da razjasnimo jednu stvar. Neka visak bude neka na 20 spratova bude 5 centimetara, što je u građevinarstvu ništa, opet bi odstupalo. Neko bi to prijavio da odstupa. Nenade ne odstupa. Nije to to. Verujte mi, visak se uvek postavi na zbir sila, na ono što zovemo silu teže. Sila teže je kombinacija... Evo vam na slici zbir. Jeste. A kolika je centrifugalna sila? Jeste izračunali? Nisam. Sačekajte. Ajde da pređemo na drugu temu, slušam dok tražimo centrifugalnu. Za sada ovoliko. Hvala. Koliko kasnije drugo je pitanje. Aleksandar, vi ste hteli nešto još vezano za gravitaciju ili sam ja zapamtio pogrešno? Mogu da, kad sam već uključen, mogu da pitam. Ajde. Profesora, da li je gravitacija i na koji način selektivna sila? Dakle, da li deluje na sve podjednako ili ne? Da. Da. Pa na koji način onda, mislim, uopšte kako uspeva da zadrži jezero, okean, nebitno, s nekim intenzitetom i nas koje uspevamo da, ne znam, skočimo vrlo lako sa njene površine, sa površine zemlje, a izloženi smo istim uticajima, recimo, te gravitacije. Zašto se more ne odvoji? Ajde ovako, uđite u jezero, uzmite u rukama vodu iz jezera i bacite u vis. Gde će ono da ode? Suština je ovakva, mi smo biološki objekat koji ponekad ima želju da skoči. Ne kažem ja da imam želju da skoči. Prosto adaptira onom, da tako kažem, minimum energije. Znači ono se trudi da zadrži onu formu kojima očuvava minimum njegove energije. To se u gravitacijnom polju, koje je potencijalno polje, ali ajde razjasnimo. U ovom trenutku ne pričamo o gravitaciji, pošto sa Jovanom smo diskutovali, to će Jovanu sad da kažem. Znači, pričamo o sili teže. U polju sile teže, ono zauzima onu zapreminu koju mu daje najmanju energiju u odnosu na, na formu koju zauzme. Ta najmanja energija je da prati faktički onu površinu kojom će ta energija biti jednaka sa susednom. I zato površina jezera ili mora uvek prati formu objekta koji izaziva gravitacijonu silu. Ali na koji način prati kad uvek teži, znamo uvek da teži da se izjednači nivo vode, odnosno da bude ravan? Gravitacijona sila je centralna sila, ona deluje centralno, ona deluje paralelno. To što mi osjećamo paralelno na našem delu zemlje. Inače bi zaista, ako bi imali model sfere u Australiji, morali da hodaju na glavci. Ili bi se držali rukama da ne padnu sa iste ako bi gravitacija bila izazvana bilo čim izuzev zemlju. Ali pazite, evo, recimo, ja imam ilustraciju jednu vezano za, baš, za, recimo, kad bi hipotetički, mogu da podelim? Da. Imamo nekog ko stoji na severnom polu i rekli ste da njega deluje u ovom smeru, recimo, centralno, ta gravitacija iz centra, iz srži zemlje, recimo. Na ovog, na južnom polu, deluje na isti način. Međutim, oni su upravni jedan na drugi. Ne upravni, nego
Su okrenuti jedan drugom, naravno. Okrenuti su jedan drugom, da. Zamislite sad da oni iskopaju tunel kroz zemlju. Od vrha do dna. I da krenu jedan ka drugom nogama na dole, odnosno krenu kroz zemlju nogama, tako, kroz taj tunel iskopani. Ovako bi izgledalo mesto susreta. Da. Pa da li to ima smisla? I takako ima smisla. Znate šta bi se dešavalo kad kopaju tunel kroz zemlju? Šta? Svi oni slojevi zemlje koji su iznad njih, pošto se radi o ljusci materijalnoj, onaj deo koji ih privlači na gore jednak je sila, znači uravnotežuje se sila i prosto neće osjećati gravitacijono privlačenje te ljuske. I kako kopaju kroz zemlju, kako idu ka centru, gravitacijona sila koja ih privlači će ići ka nuli. Ali zaista do samog centra ovaj čovjek koji je bio na severnom polu će uvek imati makoliko slabiju, ali uvek će imati osjećaj da ga zemlja privlači tako da stoji nogama na dole, ka južnom polu. A ovaj čovjek koji ima osjećaj sa južnog pola kako ga zemlja privlači na dole, on će imati taj osjećaj do samog centra. Kad prođu centar, onda će imati osjećaj da stoje na glavce. A da, ali opada linija... U trenutku susreta će ovako da izgledaju. Da, da, zato što će svako od njih ići prema svom osjećaju težine. Ali zamislite da nema zemlje uopšte u tom kanalu koji je prokopan. Dobro, i? Da se oni sretnu, pa na koji način, jel bi lebdeli ili kako? Zamislite, evo, recimo da ovaj ovde u crnom odelu sa kovu pusti jedan grumen zemlje ili kliker na dole. Jel bi taj kliker onda izleteo na drugu stranu? Samo da vam kažem, zamislite da nema vazduha i pustim kliker. On bi otišao tačno do visine od koje sam pustio, ali na suprotnoj strani, pa bi se vratio nazad i došao bi tačno do ove visine. I tako bi oscilovao stalno. A obzirom da ako pričamo o trenju vazduha, onda bi bile prigušene oscilacije, uradilo bi ovo. I zaustavili bi se u centru. U nultoj gravitaciji, odnosno lebdeo bi u... Zato što u centru sva gravitacijona privlačnost ove ljuske, kad se izračuna matematički, pošto se radi o prostornom uglu, kad se napravi integral po tom prostornom uglu, izračuna udaljenost od tačke što smo radili, to je vežba studentska da izračunaju u stvari silu elektrostatičku i silu gravitacijonu unutar sferne ljuske. Sila od centralno-simetričnih sila, kao što su elektrostatička sila, kao što je gravitacijona sila, sila unutar ljuske je nula. I onda što dublje kopam u zemlju, to me zemlja manje privlači, zato što me privlače samo oni slojevi koji su ispod moje visine, ali ne i oni koji su iznad. Oni koji su iznad mene, njihovo dejstvo sile se kompenzuje, to dejstvo je ukupno nula na mene. Da. Nadam se, molim vas recite mi još jednom ako treba nešto, pošto čujem po tome da niste razumeli. Ajde da ja dam samo predlog dok se smisli Aleksandar, da ne zaboravimo šta si izračunao, šta ste Jovanu izračunali. Pa ako možeš da se vratiš samo na to. Ok. Jovane, najveće dejstvo centrifugalne sile će biti tamo gde je prečnik u odnosu na rotaciju najveći, to je ekvator. Na ekvatoru je njena jačina, kad se izračuna, oko 0,3 nešto posto od ubrzanja sile zemljine teže. I ono kad sam ti rekao da ona zaista postoji, ali da naša mogućnost da tako pomoćnom aparaturom postavimo nešto u dejstvu gravitacione, a ne sile teže. To znači 3 promila je negde na ekvatoru, je li to? Jeste. A kako idemo gore, ona opada sa kosinusnim zakonom od ugla. To je ona razlika između sile teže i gravitacione sile. Mnogo je veći uticaj, recimo, na gravitacionu silu, da li se u bližoj zoni od one koje posmatramo nalaze neki minerali koji daju težinu stenama, tipa nalazišta, gvožđa, bilo čega, to je ona lokalna gravitaciona mapa nego što daje centrifugalna sila.
Zato što se gravimetrija i koristi u rudarstvu da se nađu nalazišta različitih težih minerala. Evo ovako, ja sam ovako grubo nešto izračunao, možda nisam u pravu, nemam pojma. Da. Po meni bi bilo na 60 metara visine zgrade, znači 3 metra sprat, 20 spratova, odstupanje 8 do 9 centimetara u jednu stranu. Toga nema. Na 60? Na 60 metara visine. Ovaj, uzeo sam neku grubu polovinu, onih 3 promila. Da. Znači, na 60 metara visine zgrade, po meni je 8 do 9 centimetara odstupanje viska u odnosu na 90 stepeni. Ne, opet. Visak prati silu teže. Sila teže u sebi centrifuga, sadrži. A vuče ga centrifuga, je li tako? Sila teže u sebi sadrži gravitacionu komponentu i centrifugalnu komponentu. I ono što deluje na zgradu, to je sila teže. Sve to meni jasno. Ja samo govorim da ugao viska u Finskoj nije 90 stepeni u odnosu na tlo. Ne. A da li na njega deluje centrifuga i gravitacija, to je nebitno. Vidite, neće biti 90 stepeni u odnosu na gravitacionu silu, ali to tlo prati silu teže, a ne silu gravitacije. Sila teže je zbir gravitacione i centrifugalne sile. A koji će biti ugao viska u odnosu na tlo? Silu teže će da prati. Zbir gravitacione i centrifugalne. Ali ta centrifugalna komponenta je oko 3 promila u odnosu na gravitacionu. I kako idete ka većim... Ja sam računao 1,5 promil. Eto, da budemo iskreni, 1,4. Da, u zavisnosti od geografske širine, 1,5. Na koje je geografskoj širini ovaj? Finska. Finska. Nemam pojma sad u ovom trenutku. A ako je oko 60 stepeni, onda je zaista oko 1,5 promil. Ja sam tako računao, 1,4, 1,5. Mi smo na oko 45, kod nas je koren iz 2 sa 2. Predložit ću Goranu da mi prosledi kontakt pa da ne dužimo emisiju sa ovim. Ne, nije problem. Da se čujemo mimo emisije. Nije problem, Jovane, samo da razjasnimo zbog ljudi koji nas prate. Sila koja deluje na nas je sila teže. Ali ona mene ugao zanima, mene ne zanima sila. Ona je kombinacija. Ja želim da zidam 20. spratnicu. Želim da je zidam pod pravim uglom. Ajmo još jedno. Zamislite da vas za jednu ruku vuče pera, a za noge vas vuče mika. Gde ćete biti odvučeni? Gde osjećate silu? Između ruku i noge, otprilike negde između, zavisi koju vam je jačinom vuče. Tako. Visak će da pokaže tu komponentu koja ide malo različito od sile gravitacije. Da li će to biti neki drugi ugao osim 90 stepeni? U odnosu na silu gravitacije u odnosu na tlo je 90 stepeni zato što tlo živi pod dejstvom iste te sile koja je zbir gravitacione i centrifugalne. Znači, tlo ne vidi ni jednu drugu komponentu više ili manje. Ono vidi istu kombinaciju gravitacione i centrifugalne sile. Ali intenzitet centrifugalnog dela toliki da za ovaj naš prosti eksperiment ne moramo da ga uzmemo u obzir. Jer ja mislim da postavimo vertikalno, kako se zove, pod pravim uglom u odnosu na tlo, štap, sa tačnošću od 3 promila i priručnim sredstvima, pa ja bi skakao ko malo dete od sreće. Za mene iz građevinske struke tih 9 cm odstupanja viska na 60 metara... Nije to odstupanje, ajte ponovo, saslušajte me dobro. Jeste, levi, ako stavim na levi ugao zgrade visak
i on mi pobegne 9 cm, a dođem do desnog ugla zgrade i on krene da se češe od zgradu, onda to nešto nije u redu. A mogu da postavim krivo zgradu da odgovara tom visku, ali onda ta zgrada neće biti uspravna ili po 90 stepeni na zemlju. Ajmo ovako. Prečnik zemlje je 6371 km. To je 6.371.000 metara. 10 metara razlike, pa makar bilo ih horizontalno, 100 metara razlike da uzmemo. 100 metara kroz 6 puta 10 na 6. To je 1 kroz 6 puta 10 na 5. To je približno, ajde da kažemo, 0,5 puta 10 na minus 6. I pomnožimo sa ovih 3 promila. Dolazimo sa negde oko 1,5 puta 10 na minus 4 i 6, 10 na minus 10. Znači, razlika između onoga što pokazuje visak na jednoj strani i visak na drugoj strani je uporedivo sa 10 na minus 10 ugla. Drugim rečima, ako vam s jedne strane visak pokazuje jednu osu, a sa druge strane zgrade, koja je široka recimo 10 metara, on će pokazivati na 10 metara, će pokazivati 10 na minus 10 na minus 9 metara, otprilike ili 1 nanometar. Aleksandar Despotović, može? Sledeća tačka. Može da se onda ne osvrćemo ponovo na... Nemoj, molim te. Sredstvo me neće. Idemo dalje. Evo sam, ali neće. Evo, pošto ja imam ovde još dosta zanimljivog nekog materijala, evo možemo možda sa ovom temom i završiti. Ja ću samo da je opet načnem. Imam opet jedno interesantno pitanje za profesora. Znamo da po zvaničnom stavu nauke trenutnom gravitacija deluje tako da jače privlači teža tela, ako sam dobro ja to shvatio, tako, ispravite me. Pa ka centru mase, u stvari. Ka centru mase, dobro, da, ali na veća tela gravitacija deluje jače, odnosno telo veće mase privlači ono manje mase, u tom smislu, Nenad mi maše, ne. Kažite. Ona se međusobno privlače silom koja zavisi od mase jednog i drugog tela i kvadrata rastojanja između. Od takozvanog baricentra, to je nešto što o čemu bih ja hteo da pričam, tako ako nastavljamo, a vezano je i za prethodne spominjanje centara mase i inercije, naravno, nju zaboravljam, nju niko ne spominje, ona nije fiktivna, ona je stvarna, za razliku od nekih drugih, tako da ću se uključiti u ovaj deo. Dobro, pošto ravnozemljaši zastupaju stav razlike u pritiscima, odnosno sile potiska i razlike u gustinama, umesto zvaničnog stava o gravitaciji. Dakle, vrlo prosto, nešto što je manje gustine od vazduha pada u odnosu na taj vazduh, ako se nalazi u njemu, pada na zemlju, nešto što je lakše od tog vazduha bi trebalo da se penje, kao što je recimo helium. Odnosno, ne lakše, nego manje gustine. Tako da, to bi moglo da zameni tu tezu o gravitaciji. A sad, moje pitanje je, ako imate jedan zamišljeni providan bazen u kome postavite jedno deblo, jedan kamen, a deblo ostane da pluta na površini te vode, a kamen vrlo lako potone, koja pojava to objašnjava. I recimo, zanimljiva stvar sa slanom i slatkom vodom isto, ako imate posudu sa običnom slatkom vodom u njoj i u nju spustite jedno najobičnije jaje, ono će da potone. Ukoliko posolite tu vodu, ono će da se podigne na vrh, tako da, evo, može profesor te pojave da objasni.
Ja bih samo kratko da se ogradim, zato što ne misle svi ravnozemljaši da je za ono što mi nazivamo gravitacijom, mada bi zapravo pravo pitanje bilo šta je uopšte gravitacija, da je neko da definiciju, jer koliko smo mi bili u potrazi za gravitacijom, niko nikada nije uspio da nam da definiciju gravitacije. Oni je opisuju, ali opisivanje nije definicija. Znači, postoji nas mnogo koji ne mislimo da je samo gustina odgovorna i razlika u gustini odgovorna za ono što se, da kažemo, naziva gravitacijom. Znači, ima nas mnogo koji misle da postoji nešto što uzrokuje da tela padaju baš u tom smeru u kom padaju, a da je gustina tu samo radi svoj posao u smislu da nešto sporije ili brže pada, odnosno da li tone ili pluta u medijumu i tome slično. Eto, samo toliko. I među nama postoje razlike. Mi morate to negdje da prihvatite. Znači, jedini je problem što gomila nas ne misli da je gravitacija ono što su nam predstavili, da se radi o privlačenju masa. Šta više, ja sam napravio jedan video gde je izvjesni doktor Saz bio u Bremenskom tornju i izveo jedan eksperiment gde je valjčiće različitog materijala, ali iste mase, u vakumu, znači u tornju, u bestežinskom stanju, katapultirao i tokom tog katapultiranja i njihovog padanja vidjelo se da ne radi ni Galileo zakon, a shodno tome da ni Einstein nije u pravu i da tela u vakumu ne padaju istom brzinom, to jest sa istim ubrzanjem, izvinjavam se. Tako da, eto, samo toliko da se ogradimo. Ne mislimo da su samo gustina i potisak zaslužni za ono što se dešava, ali da imaju uticaj daleko od toga da nemaju, naravno. U redu, Aleksandre, jesi završio što se tiče gravitacije i ovog, ili si hteo još nešto da dodaš? Pa jesam, to je bio taj samo kratak misaoni eksperiment, mada može da se izvede. Sad samo pitanje, da li je Saša Panić slučajno digao ruku ili je hteo da se uključi da nešto kaže? Ja uvek imam nešto da kažem, ali samo sam pozdravljao sam Žoža koji odlazi, ali hvala na uvažavanje. U redu je. E, jel možemo, gospodine Nenade, profesore Nenade, da ako može samo replika što kraća, pa da idemo na dalje? Evo ovako, sam efekat plutanja je duboko vezan za gravitaciju i za masu. To je isto kao kad bi rekao, ja nemam veliku masu, samo strašno pritiskam vagu pod sobom. Znači, efekat plutanja se uzima u račun kad se mere ekstra precizno mase na vagi. Onda mora da se uračuna i masa vazduha koja je potisnuta i efekat plutanja zbog tog vazduha. Kod ekstra preciznog merenja težine. Ali jedno drugo ne menja. Ne znam šta bi trebao da kažem oko drveta koje pluta u vodi i kamena koji pada. Gustina drveta je manja od gustine vode. I kamen tone. Ali kad bi uzeli i sipali soli u tu vodu, ima kamenje koje bi isplivalo. Ne kuhinske soli, već druge soli koje imaju veću gustinu mogu da postignu. To je jedan od geolozi to rade kao eksperiment na svojim eksperimentalnim vežbama, gde se na osnovu toga koji kamen pri kojoj gustini istisne faktički određuje koji može biti koja ruda. Nije, prosto rečeno, gravitacija nije plutanje. Da li fizika zna šta je uzročnik gravitacije? Verujte mi, ne znamo. Da li znamo šta je gravitacija? Znamo. Znači, ako nas neko pita šta je masa, pa ja prvi ne znam šta je masa, a ako neko kaže da zna šta je masa, ja ne da mu skidam kapu, nego se klanjam do zemlje. Ali i tekako mnogo dobro znamo šta ta masa radi. Znamo sve efekte toga što telo posjeduje nešto što mi nazivamo masom. Ali ne znamo tačno šta je masa. Drugim rečima, što ne znate šta je... Ne to što je gravitacija, ne? Tako, slažemo se. Gravitacija je efekat koji nastao usled masi, mi možemo tačno ga ocenimo, tačno ga izmerimo. Ako bi nedo Bog skočio sad kroz prozor, mogu bi da izračunam na koji način bi završio dole. Ne, ali pričamo sad o efektima, vi pričate o efektima, znači vi nešto objašnjavate, ne pričate o suštini, šta je zapravo gravitacija. Razumete? To vam kažem, niko ne zna tačno šta je gravitacija, niko ne zna tačno šta je na elektrisanje samo po sebi. Ali savršeno dobro znamo sve efekte istoga.
Dobro, znate, jako je bitno da ljudi čuju da postoje neke nedoumice i među mainstream nauci i da postoje ljudi poput vas koji će da priznaju, ja ne znam šta je gravitacija. Jedini zatvoren fizički model je termodinamika zato što je rešila samo da da opis ponašanja toplotnog, da tako kažem, toplotnih efekata tela. A sve drugo, ako izuzmemo model matematičkog klatna interakciju dva tela, ima hiljadu i jedna stvar koja još može da se dodaje, izmeri, uradi drugačije, dozna i to stalno radimo. Nauka napreduje, mi uveravamo svaki korak. Recite mi samo kratko, da li ste ikad baratali, da li ste se igrali malo magnetima? Naravno. Recite mi, da li ste imali priliku da vidite magnet ispod takozvane super ćelije, tako je u prevodu recimo, super cell, jel? To je jedna spravica koja je izmišljena tek pre par godina, u suštini je jako jednostavna, imate dva stakla, izuzetno tanka stakla, zamislite ih recimo da su kružnog oblika, i između njih kapnete specifičnu tečnost, može to biti onaj ferrofluid, jel? Ovoga, i to se pritisne i pretpostavljate to je jako, znači taj fluid između je ono na nivou, ne znam, debljine dlake. Samo čemu se radi, nisam to video uživo, radili smo eksperiment sa opiljcima u ulju. Ne mislim na to. Mislim znači na super ćeliju koja se tako napravi sa ta dva stakla i onda se osvetli, nije bitno, može sunce, može, a najpraktičnije je sa nekim, da kažemo, LED diodama u krug oko tog stakla, jer je tu onako direktnije svetlo i onda se lepo vidi ono što mi zovemo magnetno polje tog magneta. Vide se one takozvane silnice, jel, tog magnetizma. A međutim, u osnovi nije to to, ali je blisko tome. A šta bi drugo moglo biti? E sad ono moje podpitanje je šta se dešava, šta predstavlja onaj tamni deo u sredini tog magneta, gde je očigledno koji nije osvetljen, ali da kažem može da se proizvede i kontraefekat ako se koristi recimo stari neki televizor i katodna cev i kamera, onda možete dobiti suprotan efekat da ono što je ovde bilo osvetljeno i vidi se kao neke silice, kao neka krofna oko magneta, jel, jer je torus u pitanju. Takođe, znači, sa super ćelijom se... Da, e sad vidite taj segment, mene interesuje, spomenuli ste da električnost, ste vi mislili na dielektrike, one izolatore, ili ste mislili na ovu komponentu koja se pojavljuje i u samom magnetu, znači imamo tu dielektričnost koja je u sredini ovoga, ne, i koja je izgleda... Dielektrici su vezani za električnu komponentu, a magnetici su vezani za magnetsku. Međutim, ajmo sad korak po korak, daću vam reč odmah posle. Zašto smatram da je to blisko onome što su silnice, što nas uče da su silnice magnetskog polja, a nije isto? Dva razloga. Prvi, mnogo zavisi od granulacije čestice, veličine čestice i od toga kako mogu jedno uz drugu da se okrenu i orijentišu. Znači ona će se postaviti vrlo blizu onome što mi smatramo kao pod navodnicima silnice, jer ne postoje silnice koje su razdvojene jedna od drugog. Te čestice love svoj položaj da nađu minimum potencijalne energije u tom polju. Taj minimum potencijalne energije je tako postavljen da tako kažem, one probaju da se iščupaju, da dođu tamo gde im najviše odgovara i one su neku vrstu zarobljeni viskozitetom. Kad se posmatra unutrašnjost magneta, ne možete da vidite samo unutrašnjost magneta. Ne postoji način da uđete unutar magneta na taj način. Rađeni su drugi eksperimenti, uključujući rasejanje neutrona, uključujući druge stvari koje su videli strukturu unutar magneta, gde može se vidi zrnatost, da kažem, granulacija onoga što se nalazi unutar samog magneta, kako izgledaju magnetski domeni, znači neutronska rasejanja, protonska rasejanja, rađeni su rasejanja alfa čestica, rađeni su optička posmatranja na zasečenom magnetu. Znači, pošto se do mene... Dobro, ovo je sada, Nenade, ja se izvinjam, već toliko ste duboko ušli u materiju da bojim se da vas neće publika pratiti, a onda to nema smisla, isključit će se. Prema tome, ja moram da vas prekinem sada. I ja ću se složiti. Složit ću se, naravno, ja se izvinjam, stvarno što sam ušao toliko duboko. Da, ne, mora da postoji predznanje, neće ljudi razumeti, bolje yes. da prekinem. Tako da ne vredi, samo će na kraju da se svede na to kome verovati, ko je simpatični. Idemo dalje. Moje mnogo bitnije pitanje je vezano za gravitaciju. Pošto ti konstantno koristiš izraz teža, da, težina mase. Zanima me
Ovako jedna stvar, ti se normalno odnosiš na masu tela i masu zemlje i njihovu, jel te, razdaljinu koja postoji i rezultujuća sila je, pa jel te, privlačna sila između tih dviju masa na njihovim distancama. Pa, voleo bih da te ovako pitam kao fizičara, znači isključivo kao fizičara, da li bismo mogli izračunati masu jedne čestice ili jedan atom vazduha, kako ti je lakše, ako znamo da stub vazduha od 500 km visine na jednom centimetru kvadratnom je težak 1 kg, znači koliko li je onda samo jedna čestica vazduha teška, a onda tu istu silu, znači tu istu silu na, na tu jednu česticu vazduha koja je na 500 km visine, udaljenosti od zemlje, znači ta sila je dovoljno velika da drži tu česticu vezanu za zemlju, znači da, da se ta čestica ne oslobodi da ode negde tamo po vakumu, da se raširi. U isto vreme, sad tu istu silu da primenimo na jednu česticu veličine čoveka, jel te, čoveka koji ima 80 kg, da li bi u tom slučaju možda čovek uopšte mogao da se kreće ili bi bio slepljen za zemlju kao, kao homogena masa? To je recimo jedno pitanje. Mogu da postavim jedno pomalo surovo pitanje. Kako vi zamišljate silu gravitacije? Baš tako kako je objašnjena. Masa jednog tela puta masa drugog tela kroz njihovu razdaljinu. Kraj priče. Kvadrat rastojanja, u redu. Pomnoženo sa nekim konstantom. No, e sad, pomešali ste tri ili četiri efekta, idemo redom. Sila gravitacije deluje jednako i na molekul čija je ekstremno mala masa, i na mene, i na mesec, naravno, koji je Goran pomenuo, i na druge objekte, znači sila gravitacije deluje. Veličina sile zavisi od objekta koji interaguju međusobno, znači zavisi od mase Zemlje i od moje mase. Ali ne možemo da mešamo pritisak, silu gravitacije i kako mi to kažemo, ono, plutanje, bojans i potisak. Postoji efekat plutanja, postoji efekat, pošto je recimo kod vode je to vrlo izrazito polarni molekul, efekat elektrostatičkog polja atmosfere koji može malo da poremeti tu stvar. Postoji gomila efekata na mikrosvetu koji ne vidimo na makrosvetu. Znači, na makrosvetu sila koja deluje na vas i na auto koji ima recimo 2 tone je vezana samo za masu zemlje i vašu masu i za masu auta i vašu masu. Zašto? Zato što su drugi efekti zanemarljivi. Na atom koji ste pomenuli, tu već dolazimo u onu škakljivu zonu gde elektrostatičke sile mogu da postanu dominantne. Šta znači ta škakljiva zona? Ako proračunam lepo do koje visine može da mi se popne recimo atom vode, koji je vodena para, ja vodenu paru mogu da nađem na većoj visini. Ako proračunam visinu gde će biti odgovarajući pritisak azota, koji je nepolarizabilan sam po sebi, koji treba spoljašnje polje se polarizuje, ili kiseonika, taj jednačina koji dobijem barometarska za njihovu raspodelu će mi dati tačni njihov parcijalni pritisak. Znači, ne postoji razlika u delovanju gravitacione sile na vas, na atom, na auto, na mesec. Gravitaciona sila je gravitaciona sila definisana takva kakva jeste. Ali postoji jedna razlika, da li pored gravitacione sile se osjeća i dejstvo drugih sila. Znači, možemo da razlikujemo 1000 drugih stvari, ali ne možemo da pričamo o tome da gravitaciona sila ne deluje tako kako deluje. Šta vas buni kod gravitacione sile? Tako kako ste vi objasnili, ispada da sve pada na zemlju, a onda nikako nema logika zašto mesec ne padne na zemlju. Tako kako ste vi objasnili, znači ista sila koja deluje na mene, na vazduh i na mesec. To je to. Jeste bili nekad na Ringišpilu? No, više puta. A kad se Ringišpil okreće, jel vam sedište usmereno ka zemlji? Da, ali ja nažalost stojim na lancu.
To je malo veliki problem. Između Zemlje i Meseca nema lanca. Lanac između Zemlje i Meseca je gravitacijona sila, a ono što ih vuče na stranu je centrifugalna. Orbita je stabilna onog trenutka kad gravitacijona kompenzuje centrifugalnu silu. Ok. Ako je gravitacijona sila ta koja privlači Mesec ka Zemlji, a u isto vrijeme gravitacijona sila je ta koja mu ne da da ode, znači... kako bih rekao, kompenzuje centrifugalnu silu. Da. Koji je onda rezultujuća sila koja deluje na mesec? Rezultujuća sila? Nula. Da. Jedna sila deluje da privuče ka zemlji mesec, a druga sila deluje da mesec ode u kosmos. Koja je rezultujuća sila? Za izraz Lagrangeva tačka. Da li ste čuli za izraz Lagrangeva tačka? Jesam. Znate li šta je Lagrangeva tačka? Objasnite ostalim ovde, ako znate. Nemam nameru da objašnjavam. Apsolutno nemam. Ja imam nameru da objasnim. Ako imamo dva objekta koje su iste mase, oni će u sistemu svog centra mase da rotiraju oko tačne pozicije između njega. Ako imamo dva objekta koje su različite mase, oni će rotirati oko jedne tačke koje može matematički da se izračuna. U tački koja se zove Lagrangeva tačka je kompenzovana gravitacija jednog i drugog objekta i centrifugalne sile. I u Lagrangevoj tački možete da postavite objekat, recimo svemirsku stanicu, i da nju ništa ne remeti da izađe odatle. Postoje mesta na kojima se sve sile kompenzuju. Mesec osjeća gravitaciju Zemlje, Zemlja osjeća gravitaciju Meseca. A tačka gde su obe kompenzovane jednako, suprotno usmerene jednakog intenziteta i da se poništavaju na drugom mestu. Da, Vesko, se spremi ako imaš i nešto da šeruješ. Hteo bih Nenadu, sa Nenadom samo, kratko je rekao da svetlo se ide u optički gušći sloj, je li tako? Povija se kao optički gušćem sloju. E sad ja bih samo podsjetio na raspored pritisaka u atmosferi. Dobro. Raspored pritisaka u atmosferi je takav da je pri dnu, pri zemlji, viši pritisak. Tako da uglavnom i ajde ne mogu da tvrdim u 100% slučajeva, ali u velikoj većini uglavnom je gušći sloj dole. Znači, svetlo će se povijati na dole, kao što jako bi pokazao na one fotografije gde se vidi jedna linija i vidi refleksija, ali onoga što je iznad te linije na dole i upravo to što je reflektovalo na dole skriva donji deo slike koji bi mi trebalo da vidimo i zato je ne vidimo. Mogu samo dok nisam... Imam posle, to ćemo posle. Mislim, neću dalje nastaviti, da kažete. Ovako, ono što je vrlo bitno da se ovaj pogleda otvorite, ja mislim da na Wikipediji ima. Koeficijent refrakcije suvog vazduha je relativno mali. Znači, brzina prostiranja svetlosti u suvom vazduhu je vrlo bliska brzini prostiranja u vakumu. I onda je to povijanje usled samog vazduha ne tako veliko, da kažem, merljivo je vrlo ozbiljnom aparaturom na velikim rastojanjima, strašno smeta kod osmatranja zvezda, zato su se i trudili ljudi da izbace teleskope u orbitu, ali kad pričamo o vodi koja je prezasićen, o vazduhu koji je prezasićen vodenom parom, situacija postaje malo drugačija. Jer voda ima onaj dielektričnu pronicljivost, znači dielektričnu konstantu koja je 90 i nešto, ne mogu sad tačno da se setim na pamet, tako da zasićenje vodom i temperaturska zavisnost tog zasićenja vodom u stvari dovodi do takvih efekata. Ali da ne ulazimo duboko u fiziku, merenja postoje, vrlo opsežna merenja, ozbiljna, temperaturske zavisnosti, šta se dešava, kako se dešava, znači ne izločimo informaciju što bi rekli iz nosa ili iz uveta, nego zaista je posledica onoga što se realno, realno može da vidi. Kod radara, recimo, sa kojima sam radio, to je normalna pojava zato što je negde brzina prostiranja elektromagnetskog zračenja u zemlji u proseku oko 4,5 do 5 puta manja nego li u vazduhu koje je skoro kao u svetlosti.
I onda zbog tog efekta koji se zove površinski efekat, skin efekat između dielektrika, jer sve je pomalo provodnik, dolazi čak i do zakrivljenja i radarski horizont je nešto veći nego vidljivi horizont. Pa imamo efekat zašto podižemo antenu radara, zašto podižemo one nesretne obično dečake na vrh jarbola broda, zbog čega su svetionici visoko. Da prebacimo što dalje ta dva horizonta, oba objekta i čamca i svetionika da budu vidljivi jedan drugom na što većem rastojanju. Znači, pričamo o efektima koji su poznati, provereni i ono što razlikuje observaciju od eksperimenta jeste da u observaciji mi nemamo uticaj na njih, ali u neki od njih smo u eksperimentu proverili i znamo na osnovu toga koliko može poremeti observaciju. Znači, brojno može da se izrazi, zaista u ciframa i da se kaže ako se dešava to i to, desit će se to do te i te mere. Znači, merljiva je stvar. U smislu, na osnovu izmerenih vrednosti, eksperimentalno izmerenih, možemo da procenimo koliko može da utiče na observaciju. Hvala. Dobro. Onda može još jedno potpitanje. Vi ste fizičar, je li tako? Da. I vidim malo što se, bavite se malo i svetlošću, je li? Vidite kako. Super. Imam jedno pitanje za vas. Nas su učili, nas koji se interesujemo za to, jel, koji smo bili dovoljno uporni da pronađemo takve stvari. Pa smo između ostalog saznali da ta svetlost koja navodno dopire sa sunca je da. Zapravo kontinuirani spektar svetlosti, tako ga nazivaju. U osnovi ima u rupama nekim ima neke apsorbovane linije, ali je poprilično kontinualan, da. Da, kad se u globalu, u globalu, pazi, globus, zaboravio sam da sam ovo rekao. Znači, kontinuirani spektar svetlosti. Sad mi objasnite jednu stvar. Takođe, sam se vodeći tom činjenicom, jel, navodno, kažem navodno, objasniću vam posle zašto, tražio sam da li je to i našao da je, znači to su eksperimenti mainstreama, nauke, ljudi koji se bave svetlošću i kažu ovako, već 50 godina u laboratorijskim uslovima. Da, zaboravio sam da kažem da navodno sunce je zapravo vodonik koji se pretvara u helijum usled termonuklearnih reakcija, to je zvanično, tako? Znači jedno... vatrena jedna lopta gasna, jel? Da. Znači, gas je osnova. Znači, faktički gasno telo. I onda sam našao podatak da već 50 godina u laboratorijskim uslovima naučnici nisu uspeli da proizvedu, to jest da dobiju kontinuirani spektar svetlosti od gasa. Imate li neko objašnjenje? Da. Sad pokušao sam onako da vam to... Što kraće, sad nemojte me tebe treći. Da, tako, 50 godina. Samo trenutak, samo da vam kažem, ceo moj magistarski doktorat, evo to može profesor Milan da vam kaže, on mi je mnogo pomogao, čak mi je bio u komisiji za magistarskom i na doktoratu, mi je pročitao komplet i ovaj korigovo rad. Sve što sam radio jeste opis kontinualnog dela spektra. Sjajno. Onda sigurno imate odgovor na to pitanje. Mene interesuje kako je moguće da... Kod gasnih pražnjenja uvek ima kontinuum. Šta je dominantno, to je pitanje u kojim uslovima pražnjenja. Ali kontinualni spektar ne da postoji, nego iz njega može mnogo toga da se dozna. Dobro, ali vi takođe smatrate da je foton nosioc svetlosti? I tekako. Dobro, onda mi objasnite jednu drugu stvar koja me takođe interesuje jako. Imamo situaciju da svetlost recimo ulazi u staklo, jel? I onda kažu observacije da je ta svetlost tokom prolaska kroz to staklo usporilo na jedno 60% od brzine svetlosti. Da. A onda potom izlaskom iz stakla je ponovo ubrzala na onih 100% na brzinu svetlosti. Ali poenta je da kažeš samo momentalno ubrzala, ne postoji. Da, momentalno, naravno, momentalno. Pa čim je izašlo, znači momentalno. Znači, da. Pričamo ovoga. Sad mene interesuje, koja je to sila? Koja je to energija koja tim fotonima koji su navodno nosioci svetlosti ponovo daje ubrzanje na prvobitnu brzinu, onu brzinu svetlosti. Jer meni je to, ako
moje lično mišljenje, a Boga mi nije samo ni moje, da se ovde u tom primjeru radi o klasičnom i direktnom narušavanju zakona o očuvanju energije. Pa bi mene eto interesovalo da vi nam objasnite kako je moguće mimo zakona o očuvanju energije da fotoni tako uspore tokom prolaska kroz staklo, a onda momentalno nakon izlaska iz tog stakla ponovo ubrzaju na originalnu brzinu svetlosti. Da se radi o čestici koja ima svoju masu stajanja, složio bi se sa vama u potpunosti. Foton je malčice neobičan, znači on se ponaša kao čestica i kao talas u zavisnosti od interakcije. Ako uzmete talasnu teoriju, znači prostiranje talasa, bit će vam potpuno jasno zbog čega talas u dielektričnoj sredini se prostire brzinom kretanja koja je manja od brzine svetlosti. Čak što više, može da se prostire čestica brže od brzine prostiranja svetlosti u sredini. Čuli ste za Comptonovo zračenje? Da, naravno, ali i dalje mi to ne zvuči kao objašnjenje. Ne, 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 samo trenutak, da vam kažem. Efekti koji vam se čine po osnovnom čitanju definicije kao efekti uopšte nisu. Idemo redom. Comptonovo zračenje, kad Čerenkovo zračenje, pardon, kad čestica uleti mnogo brže od brzine kretanja svetlosti u toj materiji i vidi se plavičasto. Vidio sam i svojim očima u Vinči. Ovo je drugi efekat. Kad radite talasnu jednačinu, prostiranje talasa, vidi se u rešenju. Znači, o tome da li je jedinstveno rešenje možemo da diskutujemo neki drugi put, ali vidi se u rešenju talasne jednačine jedan član koji je direktno vezan za brzinu prostiranja. U tom članu je jedan kroz koren iz epsilon puta mi, gde je epsilon dielektrična konstanta sredine, mi je magnetska konstanta. Znači, prosto rečeno, kad ulazimo u materijalnu sredinu, brzina prostiranja svetlosti je drugačija i po talasnoj mehanici. Ne postoji nikakvo narušavanje zakona održanja energije, ne postoji nikakvo narušavanje bilo čega, jer kad se izračuna energija talasa koji se prostire, ona se ne menja. Menja se brzina. Čekajte, samo malo, vi pričate o talasu kao nekom entitetu. Naravno. Ali talas je radnja. Šta mediji radi? Talas nije nešto, nego šta nešto radi, radnja. Znači, lupam, voda se talasa, ne postoji talas. Vazduh se talasa, talas je radnja, nije nešto. Ne znam sad da li me razumete, ali jedno potpitanje kratko. Imate li vi negde na marginama svojih tih naučnih observacija ili misaonih nekih, šta ja znam, momenata, ideju da je možda Tesla bio pravo i da etar postoji? Ideju uvođenjem crne materije i crne energije, da. Ne, ne, ne. Da, ali s druge strane... Ne pričamo o crnoj materiji i crnoj energiji, pričamo o etru. Sačekajte samo trenutak. Ona je dokazana, ona postoji. Dokazana je prelamanjem svetlosti udaljenih zvezda koji su prelazili. Znači, ono što mene strašno intrigira kod same crne materije i crne energije da smo Teslin luminozni etar koji on objašnjavao faktički uveli na drugim imenom. Ali to je potpuno van teme ovoga. Talasi... Pa zapravo nije van teme. Jeste i tekako. Pa nije van teme ako ćemo recimo po onome što je Tesla pričao, a to je da je svetlost u etru ono što je zvuk u vazduhu, onda imamo situaciju da kao što je za vibraciju koju mi doživljavamo kao zvuk u svom mozgu, odgovoran vazduh, jer bez vazduha nema ni zvuka, tako je Tesla govorio da bez etra nema ni svetlosti. Ako bez etra nema svetlosti, onda je on sigurno podrazumevao da je etar medijum koji je neophodan da bi se širila vibracija, to jest da je faktički svetlost u suštini osvetljenje, to jest manifestacija vibracije etra. Prema tome, apsolutno izbacuje iz priče fotone. Mogu sad. Slobodno. Foton. Sam dokaz o tome da postoji foton kao takav, jedan od čvrstih, nepobitnih dokaza je fotoelektrični efekat. Znači, način na koji ta svetlost, kako god da se prostire u ovom trenutku, da ostavimo sad trenutno, odmah ću da nastavim za 5 minuta, kako god da se prostire, ona predaje svoju energiju u paketima. Ti paketi energije su direktno vezani sa njenom talasnom dužinom, tačnije sa, ili sa frekvencijom oscilacija koje ona prenosi na neki način.
U standardnoj fizici koju nas uče mi govorimo o polju oscilatora, virtualnom polju oscilatora koji treba da prenese foton sa jednog na drugog mesta, o nekakvim kreatorima i anihilatorima u celoj priči, znači debelo zaobilazimo pojam metra kao materijalne sredine. Zašto? Ne znam, zato što smo se opet vratili kroz jednog veka na neku vrstu etra kao materijalne sredine, ali zovemo je drugim imenom i uopšte se... Vraćate se samo zato što je jedino etar može da objasni čak i te stvari kao poput fotoelektrijskog efekta. Pa ne, samo, eto, replika kratka. Mogu li? U celoj ovoj priči, ono što je, da tako kažem, invarijanta kod prostiranja svetlosti, kako god da rešavamo, pominjući da postoji etar, pominjući da ne postoji etar, jeste ta brzina prostiranja svetlosti kroz materijalnu sredinu. Ta materijalna sredina vuče neke svoje karakteristike preko elektromagnetizma i svih jednačina koje smo dokazali da je taj opis dobar. Opet ja pričam, mi baratamo sa opisom prirode, ne sa prirodom. Mi samo proveravamo da li je naš opis prirode dovoljno dobar ili nije dovoljno dobar. Dobro, dovoljno može kratko potpitanje. Samo trenutak, dovoljno dobar znači da li se uklapa u ono što očekujemo i moguću merenu tačnost. Da li može da posledice koje mogu da budu merene i proverene ili da je posledice koje ne postoje. Znači, cela nauka je faktički, ajde kažemo, kruženje oko tog procesa i odbacivanje onoga što ne radi, provera onoga što radi dokle radi i ako ne radi u nekom trenutku uzimamo nešto novo. Dok niste daleko otišli samo od elektromagnetizma, htio bih jedno podpitanje. Smo krenuli, apsolutno nas ne interesuje da li postoji etar, da li ne postoji etar, da li je etar crna energija, da li je etar crna materija, da li je crna, tamna, kako god je zovu, nebitno. U ovome što pričamo i itekako ima veze da po onim jednačinama koje smo proverili na milion drugih posledica koje se zovu jednačine elektromagnetizma, talas koji se prostire kroz materijalnu sredinu se kreće sporije nego talas koji se prostire u vakuum. Vi ste počeli da razvodnjevate pitanje i moj odgovor. Ne, nisam hteo da ga razvodnim, nego samo hoću da akcentujem neke momente, poput recimo tog elektromagnetizma. Vi ste rekli da elektromagnetni spektar, ajde sad, ako ćemo o njemu, elektromagnetnom spektru se nalazi vidljiva svetlost. Tu smo sad kod svetlosti, je li tako? Ali isto tako. Između ostalog. Ali isto tako imamo i radio talase, zar ne? Da. To je sve isto, deo istog spektra. Ako je fotonosilac vidljive svetlosti, a radio talase se razlikuju od tog pojasa vidljive svetlosti samo po frekvenciji, jer je kvalitativno navodno isti. I isto postoje fotoni, da, naravno. Onda znači da bi faktički iz antene jednog radio uređaja trebali da izleću fotoni. Da. Postoji talas sa bi prizmom, eksperiment sa bi prizmom gde se dvostruka prizma od soli napravljena prislanjaju blizu jedna druge tako da se razmak reguliše. I dobijaju se interakcije pri kojima se u jednom favorizuje ponašanje talasa kao čestice, u drugom ponašanje talasa kao talasa. I čak se radila i antikorelacija, znači da foton ne može da se istovremeno, da tako kažem, istovremeno ponoši kao talas. Nenade, izvini, i Đorđe, ja se vama dvojci izvinjam, pretrano dugo ste išli na jednu... Moram da vas prekinem, moram ipak da dođe i do kraja ova debata. A da dobro, ja se izvinjam, Gorane, ja se izvinjam, meni je bilo izuzetno drago što sam... Molim? Hvala na pitanjima, bilo su super. Hvala vama na odgovorima. Naravno, ja imam svoje viđenje svega toga i čini mi se da postoji bolje objašnjenja. Pre svega mislim na stvari kojima se Tesla bavio, mislim da on zapravo jedini skapirao kako ovaj svet funkcioniše. Ja bih još jednom htio da se zahvalim na pozivu, nadam se da ćemo se čuti i videti nekom drugom prilikom. Hvala svim sagovornicima, pogotovo na strpljenju, moderatorom ja takođe i vama kao voditelju. Sve najbolje, svako dobro. Hvala, Đorđe.